Glavna razlika između pristupa univerziteta i ovog kursa je ta da su organizatori ovog kursa uspeli da okupe stručnjake iz raznoraznih oblasti ili raznoraznih domena data science. Kurs je veoma dobar, veoma je intenzivan zato što se dobijaju znanja koja su naoko poznata, a u stvari kad zagrebete ispod površine su veoma nova, zahtevaju čoveka da bude veoma posvećen tom kursu, a sa druge strane imali smo predavače koji su maksimalno se trudili oko nas i pomogli da nas uvedu u ovu ne baš jednostavnu materiju. Data Science mi se svideo kao ovaj data camp iz razloga što sam proširio svoje znanje i svest o podacima i šta sve možemo iz podataka da izvučemo, a da i sami to ni ne znamo. Nije bilo teško za praćenje, ali treba raditi. Treba raditi, treba vežbati, nije dovoljno samo na kursu, treba otići kući malo vežbati i raditi. Kurs je odličan, nije na tom nivou da i početnik ne može da ga prati. Data Science kurs mi je pružio uvod šta je sve to moguće, a ja sad treba da procenim koja od tih potencijalnih putanja nam je najbolja i da to implementiramo.